Mi u našem amandmanu predlažemo skraćivanje ovih rokova, znači da umesto 3 meseca koliko je potrebno da se osnivačka akta osnivača operatera aerodroma i operatera aerodroma usklade sa odredbama ovoga zakona, predlažemo 2 meseca, odnosno da svoja opšta akta usaglase s ovim zakonom i osnivačkim aktom umesto 60 dana, 45 dana. Smatramo da je to primereno s obzirom da mi ovaj sam zakon usvajamo pod hitnom postupku i sada ako neko želi da bude operater aerodroma i da upravlja aerodromima, što je izuzetno složen i kompleksan poduhvat i proces, neverovatno je da mu treba 5 meseci da završi ukupnu transformaciju svih svojih akata. Smatramo da je 3,5 meseca koliko kad se saberu ovi rokovi, a mi predlažemo, daleko i praktičnije i ima više smisla i više odgovara hitnosti donošenja ovoga zakona, pogotovo zato što u samom odgovoru na ove amandmane kažete da je ovo maksimalan rok i da će verovatno taj rok za stvarno ostvarivanje ovih radnji biti kraći nego što je predviđen i pridružio bi se da je inicijativi da mi u Narodnoj skupštini čak i u kraćem roku od 3, odnosno 2 meseca koliko ste vi ovde stavili, postavimo pitanje da li su oni ispunili te rokove, jer imamo problem sa rokovima. Malo pre ste pominjali tablu na aerodromu u Nišu, ja bih pomenuo i naplatnu rampu kod Vrčina koja 9 meseci kasni i prosto do sada nije bilo nikada odgovornosti za rokove, pa se bojim da i ovde u ovom slučaju ne bude identična situacija. Morao bih da se osvrnem i na jednu čitavu mišljenje naše poslaničke grupe vezano za ovaj zakon, pogotovo iniciran izlaganjem jednog prethodnog govornika. Mi smatramo da je ovaj zakon suvišan i nepotreban i to smo jasno i rekli, ali takođe smatramo i da nije tačno da je isključivo privatizacija ili koncesija dobra stvar, pogotovo za aerodrome, jer aerodrom je prirodni monopol i gora stvar od prirodnog monopola države jeste prirodni monopol privatne kompanije i svakako ovaj iskustvo nam pokazuje da nigde to nije donelo neki prosperitet za građane. Sa druge strane, zašto bismo davali nešto što dobro posluje, a dokaza to je da u privredama OECD-a, znači najrazvijenijih država sveta, oko 20% bruto nacionalnog dohotka direktno ostvaruje država. Znači, direktno država ostvaruje 20% bruto nacionalnog dohotka i ja mislim da je upravo demagogija ono što smo mi slušali prethodnih 16 godina od te famosne bolje post-petooktobarske budućnosti koja nam je obećana, a to je da moramo da vršimo liberalizaciju i privatizaciju. Pod tim, zaista, jedino sa tim mogu da se složim, umesto privatizacije dobili smo pljačku, a apsolutno smatram da nije neophodno sve privatizovati, jer ako imate brojne segmente gde isključivo država može da upravlja time, kao što su javna preduzeća ili komunalna preduzeća, gde profit i ne treba da bude primarni cilj, već i briga o građanima, a sa druge strane reći da država nije sposobna nečim da upravlja, kako onda država može da upravlja državom, jer je država i upravljanje državom, odnosno ono što radi vlada Republike Srbije, pa koja god to bila vlada, daleko kompleksnije i složenije od najsloženije firme i najsloženije preduzeće. Tako da apsolutno se tu vidi razlika između politike koje zastupaju Dveri i politike koje zastupa očigledno veliki broj poslanika, mnogo veći nego vladajuća većina u ovoj sali, gde mi smatramo apsolutno suprotnim i da nacionalni resursi ne trebaju da se prodaju i to treba da ostane u vlasništvu građana Srbije.